Dobar dan ljudi, došle su vesti. Šta snimamo danas? Pa danas snimamo samo neke vesti. Danas će pada kiša, će bude sneg, će bude sunce u sneg i kiša i tako. Dalje nastavlja moj kolega Drucan Truković. Drucane nastavi. Ognjene. Jedan dan je video kad sam ja spavao, sam video kad ko nam je spavao u sobi, video neko svetlo i onda je bilo neko čudovište. Tako je, Duci je video ukletu kravu kako oda po nebesima. I druži se sa zvijezdama. To je Duci video, ljudi, ne znam šta je. Ako vi možete da nam pomognete da srušimo tu kravu, matovcu, ulju, nešto. Ali to nije bila to krava od njene. Nije bila krava. Ne, nije bila nikakva krava. Pa bilo je samo neko čudovište. Kad će pesma? Je li zašla pesma? Ljudi, uskoro će pesma. Dobro, može. Nastavi da pričaš. Dobar dan ljudi, ja sam kad sam spavao, vidio sam kako krava sa svinjama, a svinje sa kravama, ovce sa travom, čibiluk sa travom. Čibiluk jede travu, ovca jede čibiluk. Čibiluk napada ovcu, ovca napada čibiluk. Ja ne znam šta sam danas video, ali samo to znam. Ćao! Sad nastupa moj Od njene ja sam frapiran. Ja nisam vidio nikakvu kravu. Moj skandal crnogorskih vlasti je, to je još jedan, nebitno je. Od njene pričaj dalje. Da će da pada kiša i to velika, toliko da će pesmu da editujemo, a pada će kiša. Ime ćemo vam reći pesme. Ime pesme je Otišao sam ja u Sloveniju. Sad čekaj, ako me vidite. Pesma je Otišao sam ja u Dušane. Ipak to ti razbjasni kako se pesma zove. Pesma se zove Otišao sam u Sloveniju da vidim planine. Tako je. I pesma izlazi za koliko? Pesma izlazi za jedno 3 minuta. Pesma izlazi za 3 minuta, tako da se pripremite. Idemo dalje. Taj strašan zlikovac što se osvetlio, nije nikada on mogao da se otkrije. To je jedan zlikovac koji je... Uskoro kreće. Prva epizoda Jezivih pustolovina. Ali neće se zvati Jezive pustolovine, nego Jezive materije. Ili Jezivi duhovi. Kako ćemo? Jezive materije ili duhovi? Ja bih rekao jezive. Duhovi. Da, duhovi. Dobro. Ogene, ja sam frapiran. To što sam ja vidio jeste bio neki strašan duh. Kako si ti sad kravu spomenuo? Ja sam kravu vidio kako leti, druži se sa zvijezdama i tako. Gospodine Ogene, da li ste vi nekada vidjeli, da li ste ti nekada vidio ljude koji donose na zemlju kopice za plažu sa neispravnom deklaracijom? Ja sam vidio sam kako se ljudi kupaju u pantalonama i čarapama. Dobro, Ogene, kakav ti je taj komentarom a kopice za plažu sa neispravnom deklaracijom? Pa, šta ćeš, tako sam vidio.
uskoro moram isključiti video, ali ubrzo izlazi novi video, najnoviji.